kakvo super vreme. Obožavam da se sunčam po ovakvom vremenu. Devojke, jeste li primetile da se lakše diše bez momaka? Da, nema više momaka u našem životu. Pa, devojke, hoćemo li se osvetiti košarkašima? Da, danas ćemo da se zabavljamo. Biće super. Klubovi, eto nas, navijačice dolaze da se zabavljaju. Momci, napravili smo veliku grešku, navijačice su bili blizu, a toliko daleko od nas. One nisu daleko, one više nisu naše. Možemo da nađemo druge navijačice. Jesi video te druge možda? One nisu navijačice, one su izgovor. Da, za naše navijačice. Momci, zašto sedimo ovde kao budala? Ajde da se pomerimo. Da, već smo imali 30 pokušaja, misli da će nam 31. uspeti? Ništa neko što da probamo, ajde da se pomerimo s njima, inače ćemo da izgubimo. Možemo da vas čujemo. Dođavola, otkrile su nas. Idemo, idemo. Momci u poslednje vreme su stvarno bile drske. Velika stvar. Mi smo se viđali sa drugim devojkama i mi smo raskinule s njima. Da, a sada želimo da se zabavljamo sa njima. Ta ženska logika je baš glupa, zar ne mogu da razumeju da se nama sviđaju i druge devojke? Brvasti, kakve ostale devojke? Brvasti, kako to misliš? Meni se sviđaju sve devojke, Ljalja, Nastja, Dijana i Ana. Brvasti! Prosto mi se sve sviđaju. Brvasti, nemoj da gledaš Dijanu, inače ćemo više biti prijatelji. Ni Ljalju takođe. A gde da gledam? Janu! Košarkaši, šta da radimo? Potpuno smo sami danas, bez kontrole. O, luzeri! Da li se vi ikada svađate sa devojkama? Ili raskidate s njima? Ili ne govorite? Da. Onda nas ostavite na miru! Kod nas je takva situacija da smo se posvađali s navijačicama. I šta da radimo? Možemo da uradimo neke loše stvari bez kontrole. Možemo da izađemo van kampa, nemate ništa protiv. Šta da radimo sa njima? Nemam ideju. Zaključati ih u toalet. Upravo smo izašli iz toaleta. Probali smo tamo sat vremena. Momci, ne znam šta da radim sa njima, vi ste danas glavni! Vi ćete da kontrolišete druge luzere, ali ne napuštajte kamp. Imate sreće danas, smatrajte se glavnim. Bar jednom u životu. Mi smo glavni. Vi ste glavni. Hajde da kontrolišemo ostale luzere. Hajdemo. Ja nikada nisam video ovakve luzere. Nikad nisam ni ja. Momci, i mi nekad ispadnemo budale. Momci, hajde da se pomerimo sa navijačicama. Da, neka 31. pokušaj bude srećan. Sumnjam. Čoveče, rođen sam da budem glavni. Hajde da kažemo ostalima, bit će tako zavidni. Zavidni? Sada će da shvate ko su dva Artioma. Sada ćemo da ih dovedemo u red. Dođa, vola, gde mi je telefon? Gde mi je telefon? Maruška! Gde? Maruška! Daj mi tu igračku. Znam da imaš onog plavog trola, onog u kuhinji na prozoru. Gigi, neću da ti dam, ne moram ništa da ti dam. Gde mi je telefon? Gde? Maruška, ne razumem, zašto nećeš? Skupljam ove igračke, imam ih već dve, ti imaš samo jednu, šta tebi to znači? Pa daj je meni, molim te. Našla. Gigi, zar ne misliš da nije lepo tražiti od ljudi da ti daju igračku? Radije ću je dati mom sestriću. Kostija, pogledaj ovaj prsten. Patrik, od plastike je! Pa šta, Kostija, od plastike ili ne, daću ga Gigi i ona će da se rastopi. Gigi će se rastopiti od bilo čega što joj daš. Stop! Jeste li razgovarali sa košarkašima? Jeste li im rekli da nemamo nameru da sedimo bez kontrole? Momci, pogledajte ovaj plavi prsten, upravo sam ga našao u travi. Patrik, ne zanima me šta si našao u travi. Sada ste pod kontrolom. Stvarno, čijom? Nema košarkaša. Pod našom. Luzeri, danas smo mi glavni u kampu. Danas morate slušati nas. Rekoše dva luzera. Dva najgora luzera. Pustite me, idem da vidim Gigi. Hej, luzeri, čekajte! Nisu nas shvatili ozbiljno! Gigi, zdravo, evo me sa poklonom! Patrik, reci Maruški da mi da plavog trola, molim te! Gigi, ne! Gigi, pogledaj ovaj prsten, za tebe je! Wow, kako je sladak! Gde si ga kupio, Patrik? Nisam ga kupio, našao sam ga u travi! Patrik, to je još slađe! Patrik, jesi li dao prsten? Hajdemo! Zar niste razumeli ko je glavni sada? Slušaj ti, luzer u kacigi, zar ne znaš ko je sada glavni? Košarkaši su nas odredili. Je li jasno? Ne! A sad? Opet ne! Ne shvataš? A sad? Ne bojim se golicanja! Artjom, učini nešto! Šta? On je luzer van kontrole, ja idem da sredim ostale.
Dobra odluka! Artjom, prestani da skačeš oko Kostije, dođi ovamo, nešto mi telefon ne radi. Slušaj, luzeru, ustani! Želim da sedim. Rekao sam, ustani, idi da pokupiš pseći izmet iz trave. Artjom, šta pričaš ti? Ja i pseći izmet smo nespojivi. Artjom, zašto nam naređuješ? Danas je slobodan dan, u stvari. Niko nije glavni danas. Ni košarkaši, ni navijačice, ni niko. Điđi, ajdemo iz ove buke. Kuda, Patrik? Điđi, našao sam divno mesto. Šta ćemo tamo da radimo? Da se ljubimo. Vajmo! Slušaj, Artjom, ako opet počneš da vičeš, ja ću da te slomim o koleno kao štap, jel ti je jasno? Maruška, ti si luzer bez kontrole. Slušaj, momak, niko se neće drati na mene. Momci, reći ću Dijani, bebo, izvini, ne mogu da živim više bez tebe. Ja ću da kažem Jani, sviđaju mi se sve devike na svetu, ali ti najviše. Brvasti, Jana ti tako nikad neće oprostiti. Ja ću Ljalji da kažem, Ljaljo, ti si moja beba zauvek. Opa, devojke, evo ih. Onda, devojke, kulirajte. Devojke! Devojke, čujete li ovo, jel to neke muve zuje? Mrzi muve. To nisu muve, devojke, to su komarci. Grizu. Devojke, ma dajte, oprostite nam. Ljaljo, oprosti mi, ne mogu da se zabavljam sa drugim navijačicama, previše su male za mene. Ti si visoka kao i ja, mi smo jedno za drugo. Jano, meni se sviđaju sve devojke na svetu, ali tebe volim najviše. Devojke, jeste li čule ovo? Devojke, devojke, da se pomirimo. Da se pomirimo. Devojke, vreme je. Jeste li čuli, momci, ti je rekla da je vreme, to znači da ćemo se pomiriti, srećno. Smajlik, vidi, boja mog laka se slaže sa bojom mog ruža. Dođe, vole, razumem, ništa od pomirenja, Dijana. Znaš šta, brovasti? Jano. Sviđaju mi se svi momci na svetu, osim tebe. Jano, ne. Max, iako si visok, meni treba još viši, dečko. Devojke, idemo li na parti? Sreća što nisam u ovome. Idu na parti. Da traži nove momke. 31. pokušaj je propao. Momci, nećemo ih pustiti. Na parti. Dijana, naprskaj nas. U redu, devojke. Zapalit ću plesni podijum. Biće jako vrelo. Devojke, prestanite da izmišljate. Hajde prvo da odemo tamo. I tako, devojke, naš moto je ne sramotimo jedna drugu. Na partiju! Ne smemo sutradan ujutru da se stidimo zbog našeg plesa. Nastja, nema tverkovanja na partiju. Sačekamo ih kod vrata. I reći ćemo im da nećemo da ih pustimo. Reći ćemo ih da ih volimo. Premne su, smeju se. Zabavljaju se. Momci, ne gubimo vreme, idemo. Devojke, neka samo neko proba da nas spreči. Neće niko. Mi smo večeras kraljice večeri. Ajmo. Dijana, jesi li pozvala taksi? Naravno, devojke, premium. Da, uzet ćemo premium. Njihovi vozači su tako cool. Meni se sviđa što su putnici odvojeni od vozača. Zašto vrištiš? Da je Maruška sela na tebi, ti bi vrištao. Ne bih, Artjom, prestani. Vidite navijačice. Ćao. Devojke, šta smo rekle? Niko nam neće pokvariti zabavu. Ko vam je to dozvolio? Zašto ste uzeli te igračke iz moje sobe? Ne idite, devojke! Devojke, stigao je premium taksi, ali idemo? Naravno, idemo. Pustite nas da prođemo. Momci, niste slađi zbog tih igrački. Uopšte niste slatki. Devojke, pogledajte igračke. Pustite nas da prođemo. I ostavite igračke gde su bile. Dođemo, izgubili smo ih. Devojke, vreme je da naučimo te momke lekciju. Idemo na parti. Da, neka pate bez nas. Devojke, manje priče, hajdemo. Želim da zapalim plesni podijum. Ljudi, lajkujte i pretplatite se na kanal. Mi idemo da se zabavljamo bez košarkaša. Ćao! Ćao!